Ja sam Sveta Pasuljković iz Donje Brijanje, od oca Vlaste i od majke Savke. A mesto prebivališta stoji? Gornje Brijanje, ulica Karti. Ovo je Gornje Brijanje. A ovo Donje. Možda za nas. Za njih su Gornje i Donje Brijanje mnogo više i prate ih kroz ceo život. Brijali se oni ili ne. Ovo je granica između Gornjeg i Donjeg Brijanja. Sa jedne strane Leskovac, a sa druge Bojnik, a u sredini Gornje i Donje Brijanje. Brijanje kao reč i je malo nezgodno. To malo je kao na šalu, znate. Ja ne znam, ostarela sam, ali ne znam šta je to tako. Gornje Brijanje zna se. Pa šta ću, kažem, zna se šta se brija dole. Kažu imena luda nalaze se svuda, pa tako nam je Srbija puna sela, pa možemo reći specifičnih imena. Brlog, Poganovo, Obrva, Smrdić krase našu lepu Srbiju. Nas je zanimalo kako je živjeti u selu čije ime asocira na sve osim na ime sela. Možda se promeni ulica, ime ulice, ta i ta ulica, ali sela kao sela. Nekad mi je bilo neprijatno da ja kažem da je to Donje Brijanje. Ali pogotovo sam to osjetio kad sam dolazio ovde nekad autobusom, kad sam putovao u selo. Pa na autobuskoj stanici kad sam tražio kartu i kad sam rekao dokle idem, a one se smeju tamo i meni je to bilo jako neprijatno. Tako da sam ja posle uzimao tri stanice dalje, ali sam izlazio u selo tamo gde sam trebao. I kad sam pošla u srednju školu, i kad sam pošla na fakultet, i kad odem negde na stranu, gde god se sretnem sa nepoznatim ljudima i kad se predstavim i kažem odakle sam, i kažem ja sam iz Gornjeg Brijanja, prvo pitanje koje mi postave, a jel postoji Donje? Onda me pitao odakle si iz Gornjeg Brijanja. Ja kažem, nekad ne pomenem Gornje Brijanje, kažem da sam iz Kosančića, susednog sela. Od stida, ne stidi, prosto se stidim što se tako, oni me zezaju, Gornje Brijanje, šta ti to Gornje Brijanje, pitaju me, ja kažem, pa Gornje Brijanje, a Donje, dole, resko, brijete se, i je normalna stvar. Kaže, šta da ti kaže drugo, ozbiljno ti kaže. Odem da izvadim, recimo, krštenicu. I gde ste rođeni, Gornje Brijanje. I onda smeh, nastane smeh i pita, ima i Donje, ima i Donje. Kad odem u Leskovac, i momci mlađi pitaju odakle se, ja uvek kažem nešto levo ili kažem, ali beži, bre, odkači se od mene i neću da kažem da je Donje Brijanje. Jeste tako. A što niste tali da? Posramuta me Donje Brijanje. Selo Gornje Brijanje nalazi se u Jablaničkom okrugu i pripada opštini Bojnik. U njemu, kažu, trenutno živi nešto malo više od 200 duša. Samo da vam nešto kažem. Ja mislim da Donje Brijanje je ponezgodnije nego Gornje. Ja živim u to. Vidite kolo je Donje Brijanje? Eno ga, to je selo. Eno, krenite se da vidite Donje Brijanje. To je dolo blizu, eno ga, eto ga. To je selo do selo, nema 500 metara prečice. A što je njima nezgodnije nego vama? Pa zato što Donje Brijanje zezaju, što se dole brijaju, mi se gore brijamo i tako. To ti normalna stvar je, šta ćeš? Selo Donje Brijanje pripada gradu Leskovcu i broji nešto manje od 1500 stanovnika. I ovde složno žive Srbi i Romi. Dobri su i Srbi i Cigani, zvani Romi. Ja ne volim da nazove Romu. Mi smo Cigani i Cigani ćemo da ostanemo. Sveta živi od muzike. Danas pravi, a nekada je svirao ovaj instrument. Za razliku od njega, većina njegovih komšija je otišla trbuhom za kruhom u beli svet. Većina ovde su radnici na građevini. I to dobri majstori, cenjeni. Ljudi su vredni i pošteni.
što je najbitnije, i radni. Znači, ali su većinom pečalbari, ajde. Pa ko će da radi, možda živi dobro. Dok drugi zbijaju šale sa njihovim imenom, oni veruju da vodi poreklo od cveta koji se zove burjan i da je upravo to trag koji vodi do reči brijanje, a ne sve ono što mi mislimo. Niko to ne može da objasni vašim tačine. Zašto se baš zove Gornje Brijanje? Ovo je ta biljka, takozvan burjan, po kome je po priči dobilo ime Gornje Brijanje. Dok nas brijanje asocira na žilet i razne gornje i donje delove tela. Oni se umjesto brijanjem bave studiranjem. U svakoj kući je odškolovan po neki student. Iz Gornje Brijanja je završilo fakultet negde oko 130 fakultetskih obrazovnih ljudi, što znači da imaju 7. stepen. A od toga, između od tih 130 ljudi, imamo i 3 doktora nauka. Nažalost, akademskih građana u selu je ostalo svega 10.